Što imaće da ću dobiti opet. Jedina je Kija znala da mi stoji šminka. Znači, Kija kako nisi bila prošla još šminka. Te šminka ti tu dole. Pa da, jedino mi stoji u ovom. Imala tri nesredne, ja si ti znala da držim u ovom. Nisam ja. Nisam svana. Kad stigne da smo pali zatak, vratit ću ti. Šta? Kad stigne da smo pali zatak, vratit ću ti. Pa pao je zadatak. A kad stigne, pusti sad. E. Znamo, pali ću. Dobro, čekaj da dođe pa. Nije, nisam ja, ali... Znaš ko je? Pa naravno da ja sve znam. Nego ste vi. Sam Kija Cija. Pusti vodu u kupatilu. Da pogledam. Ko je pustio vodu?